Poštovani gledalci, posle odbrane rada Milana Krilovića, on je izneo jedan svoj govor, to ste imali prilike da čujete. Sada se na to odlučila i Duška Dojčinović, tako da nama to postaje već i tradicija, gde oni u stvari pokazuju šta je rađeno praktično na modulu primjena retorika i javni nastupi i na kraju krajeva promovišu pod jedan sami sebe, a pomalo i naš modul i naš fakultet. Moram da naznačim da to nije obavezno. Obavezno je da se brani master rad, a oni koji žele mogu, ajde da kažem, da se oproste od ovog modula jednim govorom, najčešće onim koji je već iznet u okviru časova koje su pohađali, a u ovom slučaju Duška Dojčinović se opredelila za rad koje je napisala u okviru časova na predmetu primenjena retorika i javni nastup, i taj rad se zove Above majore discit arare minor, odnosno od starijeg vola mlađi vo se uči oranje. Duška, izvoli. Želela bih pre svega da se zahvalim na odličnoj saradnji u Pravnom fakultetu tokom čitavog trajanja master studija. Želim da se zahvalim komisiji današnjoj. Želim da se zahvalim posebno svom mentoru, profesoru doktoru Srđanu Vladetiću, na strpljenju, na iscrpnim konsultacijama i zaista na svemu što smo praktično naučili od njega na ovom modulu. Prešla bih na govor. Above majore discit arare minor. Od starijeg vola mlađi vo se uči oranje. Poučeni ovom izrekom, trebalo bi da poštujemo naše stare i da učimo od njih. Ali kakvi su danas naši stari? Danas se starci nadmeću sa mladićima, babe sa devojkama, deca međusobno i slično. Svi smo čuli za onu izreku, bez starca nema... Sigurno ste bar jednom čuli rečenicu. Ja sam išao u školu 10 kilometara peške u jednom pravcu. I šta mi fali? Ja sam radio po čitav dan i na suncu i na kiši i nikada nisam bio umoran. Žene pak idu u drugu krajnost. Ja i danas radim sve po kući, bolje nego kakva devojka. Ne mogu one da se mere sa mnom. Mene su momci hteli da otmu na igranci. Koliko sam lepa bila. A deca? Sine, dođi ovamo da kažeš mačka na engleskom. Sve petice ima i ide na kurs. A moj sin igra fudbal u prvoj postavi i odličan je đak. Nijedan muškarac i žena ne smeju da ostare. Samo deca rastu. Svi muškarci danas su mladi, obučeni po poslednjoj modi sinovljevog ormana. Žene liče jedna na drugu. Veštački nokti, kosa, zubi, trepavice. Svako dete je danas budući Tesla, Đoković ili Stefan Milenković. Nažalost, ima reči koje nikada ne treba da budu izrečene. Možda anegdota jedne mudre bake može pomoći. Mladić i devojka na autobuskoj stanici razmenjuju nežnosti i uporno ih posmatra jedna starica. Devojka se okrene i drsko kaže starici: "Šta je, baba, šta gledaš?"
ti se nikada nisi ljubila. A starica mirno odgovori, moj sine, kada se baka ljubila, sneg se topio pod nogama, ali to niko nije znao. Magija kojom se zaslužuje poštovanje zove se umerenost. Umerenost ili dobra mera reči, misli i dela je put ka božanskom portalu. Samo na ovaj način mlađi hoće učiti od starijih, jer stariji će mu služiti za primer. Stari vo svoj ugled čuva, orući odjednom i po 4 brazde, a mladi vo muku muči sa jednom. Starog vola krasi strpljivost i iskustvo, a mladog neposlušnost i nestrpljenje. Mnogi će reći, potrebna je čvrsta ruka. Kada bi batine nekoga mogle da nauče pameti, volovi bi bili najpametniji. Nikome ne trebaju volovi koji ne služe svojoj svrsi. Ako stariji vo mlađega ne bude učio oranju, bit će obezvređeni obojica. Jer kad volovi riču, jarmovi škripe. Poštovani gledalci, mogli ste da čujete još jedan dobar govor u izvođenju Duške Dojčinović, koji je potiče, da kažemo, sa predmeta primenjena retorika i javni nastup. Ja se nadam da će ti ovo, Duška, ući u CV i da će imati ko da pogleda kako si ti savladala ovaj master modul za godinu dana. Hvala. Ajde, Duška, čestitam. Čestitam, Duška. Hvala. Hvala. Čestitam, Duška. Hvala. Sedi.